Ti veliš za njega što ti otvori oči, a on reče prorok je. Ali Judeji ne vjerovaše da je bio slijep i progledao, dok ne dozvaše roditelje toga koji je progledao i zapitaše i govoreći, je li ovo vaš sin za koga vi govorite da se rodi slijep, kako dakle sada vidi? A roditelji njegovi odgovoriše im i rekoše, znamo da je ovo naš sin i da se rodi slijep, a kako sada vidi ne znamo, ili komu otvori oči mi ne znamo. On je odrastao, pitajte njega, neka kaže samo sebi. Ovo rekoše roditelji njegovi, jer se bojahu Judeja, jer se Judeji bijehu dogovorili da bude odlučen od sinagoge svaki koji ga prizna za Krista. Zato njegovi roditelji rekoše, odrastao je, njega pitajte. A da po drugi put dozvaše čovjeka koji je bio slijep i rekoše mu, odaj slavu Bogu, mi znamo da je ovaj čovjek grešan. A on odgovori i reče, je li grešan ne znam, jedno znam, da bi ja slijepa sada vidim. A da mu opet rekoše, šta ti učini, kako ti otvori oči? Odgovori im, rekoh vam već, i ne slušaste, šta opet hoćete da čujete, da nećete i vi da budete njegovi učenici. A oni ga ukoriše i rekoše mu, ti si njegov učenik, a mi smo učenici Mojsijevi. Mi znamo da je Mojsiju govorio Bog, a ovoga ne znamo odakle je. Odgovori čovjek i reče im, to jeste za čudo što vi ne znate odakle je, a on otvori oči moje. A znamo da Bog ne sluša grešnika, nego ako je ko pobožan i tvori volju njegovu, toga sluša. Od kako je sveta nije se čulo da ko otvori oči rođenome slepcu, kad on ne bi bio od Boga, ne bi mogao ništa činiti. Odgovoriše, rekoše mu, ti si se rodio sam u gresima, pa zar ti da nas učiš? I istjeraše ga napolje. Čuo Isus da ga istjeraše napolje, pa kad ga nađe, reče mu, veruješ li ti u Sina Božijega? On odgovori i reče, a ko je Gospode da u njega veruje? A Isus mu reče, i video si ga i koji govori s tobom, to je. A on reče, verujem Gospode, i